kiša bila, ona. Sve je pa isto. Ne vidi da sam prvi. Samo da ti kiša bila, sve na tebi. Neka, neka, uzme će on telo od hod, hajde, hajde. Dobro je da je taj lolo, da ne bude pencilin. Kike! Ima jedna kišobran, da vam ja. Ja dva, da. Da Bog da neće da to je gotovo. Ajde još lagano probajte, probajte. Gari moj prvi puta ovdje na ovom terenu. Ma ne, još. Ma još se nije. Neha, nije to ono što bi rekli. Dobro, Iki, ja ću reći da je gotovo. Hvala lijepa, vidim.